dobrodošli u još jedan deo. Da ispričam tu priču sa crnjom u Srbiji. Dakle, 2012. godina, februar mjesec, minus 20, najgora zima u proteklih 20 godina, tako su barem rekli u medijima. Da se razumemo, crnja je sa Jamajke, znači tamo ispod 35 stepeni nemaš. Snega i zime, što je osjetio, to je na Aljasci, a to je ništa. Šta je Aljaska? Mi radimo sezonu od maja do septembra, tako. Znači nemaš ti tu neke zime. Imaš snega, vidiš snega, možda ga dotakneš, ali nije to to. Nije isto. Leti on preko Frankfurta i u Frankfurtu šalje poruku da je krenuo za Srbiju i da je hladno. Krenuo je bez jakne, jer ja sam njemu rekao kupit ćemo jaknu kad budeš došao ovdje. Te da kupi jaknu na Jamajci. E sad, poenta je što je pre dolaska morao da leti na Kubu da vadi vizu za Srbiju. I na Kubi je upoznao ćerku Bate Živojinovića. Tako da sam imao priliku da se dopisujem sa tom gospođom. I rekao mi je da je srpska ambasada na Kubi najbolja ambasada u koju je ikad ušao, posjetio, i srpska ambasada je jedina koja ga je tako dočekala. Što je jako lepo čuti. Znači da je tretman bio fenomenalan, ljudi su bili fenomenalni, a putovao je, bio je, prošao je ambasada i svega. Zamisli tu želju da želiš da dođeš u Srbiju i da posjetiš Srbiju i koliko on imao prijatelja iz Srbije, znači ne samo mene, zaista, znači dosta ljudi se družilo sa njim zato što je stvarno ok čovjek. Ja smo imali priliku i sa ostalima da se vidimo. Uglavnom, sreće on u Srbiju, znači nema to ništa. Gde si, druže, kako si, znaš ono njihovo, I missed you, how are you? Faca, znači. Izlazi sa koferima ovako. Where's my jacket? Prva stvar što je bilo, gdje mi je jakna? Smrzo se! Kaže, u Frankfurtu je izašao iz aviona, a u autobus, pa ga prevoze do aerodroma, pa da je se ukrca na sljedeći avion. Izvinite. On je ušao u autobus i smrzo se. Sedamo u auto, krećemo kući, znači nije bilo snega, samo je minus. I znači to je već bio mrak, možda 9-10 sati uveče vozimo i on kao, a što nema ljudi? Druže, ko minus 20, što 9 sati uveče. Znači ti očekuješ da vidiš na ulici s tim bolestan čovek. Znači ono. I kao, joj je zeleno, vidi kako je lepo zeleno, je, znaš. Mislim, ne znaš ti kako je zeleno u toku leta kad voziš kroz selo, pa kad ovi divni ljudi neće da pokose obale i srede obale i iskrče svo ono šiblje, tek onda je lepo i zeleno. A prosto je nevjerovatno kako ljudi kada kupe kuću smatraju da je to ispred njihove kuće njihovo i da niko tu ne sme da se parkira, da kroči, a kada imaju njivu, to ispred njive i pored njive nije njihovo, oni to ne moraju da održavaju, to je državno. I zašto to održava? Licimernost na kup. Uglavnom, dolazimo kući, upoznaje mamu, upoznaje tatu, upozna moju tadašnju devojku. Ja sam s tom devojkom trebao da se verim. Idemo kod Kineza da kupimo jaknu. Ja njemu kažem, neću da ideš da trošiš pare, da kupuješ nešto, sad razumeš, Adidas, ovo ono kad ćeš nositi samo kad si ovdje i da li ćeš možda ikad više nositi u životu. Rekao, ajde idemo kod Kineza, kupimo neku jaknu za 2000 dinara. Mi ušli kod Kineza, slika se ovaj, slika se onaj sa njim, hoće ova da se slika, hoće ona se slika, rekao, ostan ti tu slika, se rekao, ja idem da tražim jaknu. I slikao se on, smeje se sav, ne može da veruje da ljudi tako prilaze da se slikaju s njim. Dolazi on meni i kaže, zato si mene doveo ovdje, kaže,
da dobiješ pažnju. Pa rekao, nisu se slikali sa mnom, nego su se slikali s tobom. Kakva pažnja meni, druže. Ti ostao tamo, fotografiši sa svima, ja idem, biram ti jaknu. Uglavnom, izabrali smo mi nešto što se njemu svidjelo. Nije ni 2000 dinara bilo u to vreme. Daj sam nešto da ima da nosi. Međutim, kad smo kod kuće, ti kod kuće imaš sobnu temperaturu koliko, 21, 25, ne znam, stepeni. Znači, nemaš kao na Jamajci, je li tako? A on pod čebetom. Znači, on je po ceo dan bio pokriven, pa se pokrije po glavi, pošto je ćelav. Ima 2 metra. Pa ono čebe okračalo, ne može da pokrije, znači ni trupa, kamo noge. I onda se on pokrije ovako i ostane samo lice, samo vidiš oči kako se, razumeš? I kad ga nešto pitaš, sad vidiš zube. I sad je žešće kad je u kući, kad ide iz predsoblja u dnevnu sobu, kad otvori vrata, mrkli mrak u predsoblju, na kojeg se otvara vrata, samo vidiš beonjače i samo vidiš zube, ništa drugo. Znači, trauma. Uglavnom, pita me njega odmah gdje hoćeš da ideš, šta hoćeš da radiš, ali te zanimaju tvrđave, crkve, manastiri, tako to, kaže, ne pada mi na pamet da idem. Nagledao sam se, znači, i tvrđava, i manastira, i biblioteka, i svega, i ne interesuje me. Rekao, možemo da odemo do Beograda, da se prošetam, rekao, baš da ne bude, da ništa nismo vidjeli, a pritom minus 20, gdje da ga vodi na minus 20? I sad ja sam imao zakazano kod zubara, ajde da ide i on kod zubara sa mnom, znači to smo imali planirano, da idemo kod zubara i da odemo do Beograda. To je plan, jer on je došao da odmori, čovek. To je ono što ja kažem, ljudi kad rade na brodu, gledaju da odu negdje da odmore, druže, neće da ide da se voda, da oda. Dosta sam se ja, znači, vodao 6 mjeseci na brodu, daj da odmorim. Među vremenu krene da padne sneg. Mi otišli kod burazera, sad ja njega moram da vodim na mjesta gdje on može da priča sa ljudima, znači moram da ga vodim kod nekog ko priča engleski. Idemo kod brata, kod tetke, on priča engleski i seli smo u kući, on uzeo papuče, znači naučio već. E sad pojente što kad on uđe u kuću, on ne pije kafu, ne pije alkohol i ne pije ovo Coca-Cola, Fanta, gazirane sokove i tako to. Nego šta, čaj, kljukao se čajem i čaj, gdje god odemo čaje, njemu kaže, druže, ne možeš da uđeš u kuću, a da ne piješ ništa. Znači to, američko, glass of water i tako to, znači čaša vode ne pomaže, druže, ti, ako te nude da jedeš, da piješ, imaš da jedeš i da piješ, ti si gost, to tako funkcioniše. I sad on zna da on mora nešto da uzme, na kraju je naučio gdje god da ide čaj, čaj. To je naučio čaj, zna da kaže, kako si iz trouble. Ja u principu nisam se trudio ni da ga učim srpski, niti je mogao da nauči, pogotovo ne psovke, ni jednu nije znao. Ja ga nisam učio, ali nervira me taj, kad ne mogu da kažu trouble. A moguće ne možeš, znači ja naučim ceo tvoj jezik, te ne možeš da naučiš jednu reč da kažeš zdravo. Jednostavno jezik ne može da im se prelomi, onda mi u fazonu bolj čuti, nemoj ništa pričati. Bolj čuti. Znači, priča engleski i to je to. Uglavnom, pazi, mi smo na selu, Zvinjak, Crnac. Mislim, u Beogradu ih imaš par komada, kamo na selu. I sjedimo mi kod burazera, on u papučama. Sva sreća, oni svi nogati ko on, pa ima papuče. Kod mene kad je došao kuće, nema papuče za njega. Ja nosi 40, on nosi 46 broj. Ja kažem, neko kanu treba da ti uzmem, druže, kad si došao. Uglavnom, kaže, kreće da pada sneg i burazer ulazi, ili je deča ušao, ne znam ja, i kaže, pada sneg napolje, mu kažem, rekao, it's snowing. Kad je on izleteo napolje, pa širi ruke, pa ono pada, on nikad nije vidio sneg da pada, ne zna kako izgleda. Jao, pada sneg, ja gledam ludaka na minus, znači ono, logično, kad je sneg ne može biti minus 20, znači temperatura je, ono, nije toliko hladno ko što je bilo. Ali opet, brate, milo, kakav crni sneg ulazi u kuću bolan. On širi ruke, ljubav, rekao, ajde mi idemo dok to nije napadalo. Sutradan, znači stigli mi kući, pada sneg, on sam oduševlje kroz prozor, gleda se, lego da spava, ustaje ujutru, rekao, ajde idemo malo da lopatamo sneg. Uzeo ja onu, dao njemu onu običnu stajsku lopatu, sebi uz ono veliko za čišćenje snega i on ide čisti sa ono malo, a on 2 metra, ja 1,50 m.
ja sa velikom, on sa malim. Gleda ovako u mene, kaže, daj mi to ovamo. Uzima onu veliku i kad je krenuo da lopata, to uzbuđenje, to čišćenje, on ide čisti, ba, znači to čisti. Tri dana je padao sneg, stao nije. On je svaki bogovetni dan ustajao ujutru da čisti sneg. Treći dan budi on mene i kaže, idemo da čistimo sneg. Mamore, kakav sneg, druže, pusti me da spavam. Ja ustao u 2 sata popodne, on ulazi u kuću. Znaš ono, sve kapa, šal skida, znaš, crn. Neka plava jakna na štrafter, koja ko zatvorenik. Zatočen, ovi pozbiljaku počnu da pričaju. Ivan doveo crca sa broda da mu čisti sneg ispred kuće. Ulazi on u kuću, izađi, izađi da vidiš kako sam očistio. On je izlopatao celo dvorište. Ide, ovaj, pokazuje mi, vidi ovdje, kaže, pogledaj, kaže, to je jedino tvoje dvorište, jedino čisto u celom selu. Rekao, zato što si jedini lud da izađeš napolje. Svi normalni ljudi sede u kući, čekaju da se završi padanje, pa onda da izađu da čiste. Ti čistiš svaki dan, lopataš i bežiš u begu prazno. Ja sam imao najčistije, ja sam imao prilaz. E, krećemo mi kod zubarana, zakazano, poledilo. E sad, možda zamisliš selo, slepo crevo, znači, majka naša, ovaj, kako se zove, Balkan i balkanske zemlje, jel te, nismo očekivali sneg u februaru mjesecu. Pa druže, kad si ga očekiva, ja razumem sad, da padne u avgustu, julu, mjesecu, septembru, razumeš da kaže šok, minus 20, pao sneg, ali konstantno je da svake godine kad padne sneg u toku zime, nismo očekivali sneg i naravno to nije raščišćeno, nema soli, nema ničega, mi krenuli, idemo za Bogatić. Bogatić je neki, znači recimo 10-12 km od Zmiljaka. Naravno ide se, znači, putem gdje sretneš usput 2 kuće i to je to. I samo vidiš mene ovako sa puta, samo ovako sklizne auto i u kanal. Jer ti nemaš, pazi. Može ti biti bilo kakav vozač, može ti biti bilo šta, ne znam koliko godina iskustva, tebe kad povuče, druže, pomolimo se svi zajedno i to je to. Meni samo bilo bitno da bude. Ja sam se istraumirao zbog njega. Prvo, nije mi se to nikad desilo. Drugo, vozio sam Polo koji je bio, znači, 2001. godište, znači mali, njemu su noge bile dovde. Krenuli smo za Bogatić, skliznuli sa puta. On čovjek, ne znam da li je nekad u životu sleteo. Pritom sneg mu je, znači, kako smo upali, tako je sneg meni došao do ovog ovdje prozorača, ništa se ne vidi, ja ne mogu da izađem. Sad treba njemu da objasnim da treba da izađem na tu stranu da bi ja izašao napolje. Ja njega pitam, je li okej, ja se udario, se povredio, nešto, da nije traumiran. Došao čovjek u Srbiju, zadrbali se u sneg. Stojimo, čekamo. Znate li vi koliko je ljudi prošlo iz mog sela koji su čak i kućni prijatelji mojih roditelja, pamtim sve, hvala vam puno za to, znači, stali nisu. Samo su prošli i pogledali. Verovatno su vidjeli crnca, mene pored njega nisu ni skontali jer su bili u fazonu šta će ovaj. A on, frajer, da napravi sliku, je stao na sred puta, ali da se vidi auto koji je sleteo, razumeš, i auto ovako nagnut u kanalu. A on stoji i samo vidiš ovako siluetu, znači ne vidiš, to se ne razaznaje, znači od one beline koja je, znači pukla belina, znači zamisli ono polje, znači pazi, znači ravno, nemaš ništa, znači planine, brda, drveta, ničega, ravno i samo crna silueta na sredini. I auto sivi koji je sleteo s puta. Ne vidiš razliku između, znači ne vidiš razliku između puta, kanala i bilo čega okolo, koliko je to bilo belo. Da bi prošao neki čovjek sa kombijem, u životu nisam video kao što obično biva u mom životu, da svi ljudi koji me znaju i što ti je bliže, to više gleda da te zajebe. To sam saznao u svom životu, da su mi uglavnom
ljudi koje u životu nisam upoznao mnogo više pomogli nego ljudi koje znam. A da ne pričam o ljudi s kojima sam provodio najviše vremena. Stao čovjek lepo sa kombijem, izvukao, ja nazvao zubara, još se ja izvinjavam zubaru, ja se izvinjavam, rekao mi nećemo doći, rekao mnogo mi je žao, stvarno se izvinjavam, pa šta se desilo, posletali smo s puta. Kaže žena, juna, pa ko znaš, pa šta se izvinjavate? Pa rekao, evo zakazano. Mislim, sad ja kontam za njihov biznis, naravno zakazao se, nisi se pojavio, razumeš. Vraćamo se kući, ne idemo nigde. Ne idemo se kod zubara, čekat će. Uglavnom, otišli smo kod zubara da se pregleda ovo, zato što je mnogo jeftinije nego na Jamajci, nego u Americi. Naravno, kod frizera ne mogu da ga vodim zato što nema kose, on se ne šminka, ništa, razumeš, nema one filere, gluposti, ovo ono. Rekao, ajde da ga vodim, da iskoristim priliku kad je u Srbiji vodim ga kod zubara, su oduševio koliko je jeftino. A pritom, zubar je rekao da ima takve zube da su školski primer. Da oni, znači, takve proteze koriste kao školski primjer kako treba da izgledaju. Rekao, makar nešto imaš dobro, rekao, ja kuburim, samo ima. A inače imam 38 godina, svi zubi su moji, samo da znate. I jako sam ponosan na to, jako se nekome ne sviđa, ali doći u neke godine sa svim svojim zubima i da su zdravije, i osmeh mi je bio najbitniji, jer osmeh u Americi prodaje sve. Znači, prvi incident, sletanje. Drugi incident. Dobro, on normalno otišao kući. Idemo kod drugarice, moje školske. Na kafu. E sad, kad god odemo u grad, gdje god da odemo, naravno, mora da se parkira auto, znači bukvalo da mogu da utaram auto u kafić i da otvorim vrata, da on izađe, da se ne sprzne, to bi bilo fenomenalno. Međutim, ne može, jer ove svi kafići su u pešačkoj zoni, a pešačka zona, logično, ne moraš da se parkiraš tu, nego se parkira i sad ti traži najbliže mesto da se on ne smrzne do kafića, ali ne može, brate, sedjeti sam ni kod kuće, daj negdje da izađem, razumijem da si došao na odmor, daj čovječe malo. On je čovjek u stanju bio da ceo dan bude pokriven i samo da gleda TV i da internet i da gleda filmove i da uživa, da odmara, da jede, da pije i to je to. Čovjek došao na odmor. Evo mi kod drugarice, drugarica živi u pasažu, čeno pasaž, i zajedničko dvorište, par kućice ima tu. I logično, šta mi imamo, imamo šahte. Ulazim ja u pasaž, naravno u pasažu mrkli mrak, znači osvetljeno je samo ispred kuće, ulazim ja u pasaž, kaže, okrećem se ja, nema crnje. Gledam ovako, rekao, gdje čovjek nestao? Ja ovako, on upao u šahtu. Ček sam da platim. Dobar dan, kako ste? Evo, super, hvala. Poznat sam vam. Jeste, da. A šta je sad, pauza? Pauza. Do dalje. Hvala vam puno, prijatno. Hvala, prijatno. Bože, prepoznala me žena. Baš lepo. Vrlo ste zanimljivi. Hvala, baš je divna. Eto, gospođo. Sad ste i vi na videoju. Snimamo se za videoja. Ogledam se ja, nema crlje, crlje upao u šahtu. Ustaje crnja, upao jednom nogom, ustaje i ovako drži nogu i samo čarapa, nema patike. I stoji onako na jednoj nozi sa onom jednom patikom, onako, kao flamingo. Samo flamingo u mraku koji se ne vidi, viš sam belu čarapu ovako. I ja uzimam telefon da osvetlim šahtu i vidim patiku u šahti, sad sveća šahta nije bila duboka, vjerojatno bilo za vodu, nisu to duboke šahte. Ali dovoljno da propadneš. Ja sam se, znači, to vrijeme, to je bilo 15 godina kako sam se ja družio sa tom devojkom, ja nikad, znači, tu ima 5-6 šahti, ja nikad nisam stao ni na jednu. On je došao i stao. I onda sam ja skontao da kad gdje god idem, da ja njemu moram da kažem, pazi. Pazi na šahtu.
I sad on kako je stao, naravno kako je ustao, kako je stao, izmokrila mu se čarapa, ulazimo kod nje u kuću, ona ima centralno grejanje, ali se loži na drva. Gde je on mogao da vidi šporetna drva? Na jamajci, na 35 stepeni, seo čovek pored šporeta. Kako ona otvori rodu, ubaci drvo, tako on zabije glavu u špore da vidi kako vatra gori. Znači, ja sam umirao od smeha da on vidi kako to funkcioniše. Šta će njemu šporet? Nema, znači, ni snega, ni vatre. Gde je ložio vatru? Vidio vatru na upaljaču i to je to. I to je prosto neverovatno koliko ti stvari naučiš kako druge kulture žive i nacije i razumeš i sve to, jer na kraj pameti mi nije palo da čovek nije video vatru. Razumeš, šporet, Smederevac, udri, koliko loži ste, pa koliko u cepanicu stavila. Bože. Idemo u sljedeći kafić. To je kafić koji je, mislim, i danas dan je jako lep. Imaš one kafiće koji kad se tek otvore su lepi, elitni, tako. I ajde, vodi me njega u taj kafić. I taj kafić ima pločice. Ispred kafića. A oni su stavili tepih, pošto su, jel te, pločice, jer pločice i mokro šta, ti si na podu. Oni su stavili tepih, znači stazu, i sad ja idem sa behatona i stajem na stazu, idem preko stepenica, otvaram vrata da on prođe ispred mene, da izabere gde će da sedne. I ja otvaram vrata, njega nema. Okrećem se ja, nema crnje. Crnja na podu. Ubio se kao majka. On je, znači, stao sa tog behatona, sa behaton staze, on je stao na pločice. Klizave patike, klizave pločice, crnja na podu. Druže. On je seo na trticu. Ja s njega jedva uvukao onaj kafić, pa izašao konobar, pa je sve u redu, pa jao, pa dalje. Pa daj da sedne. Pa daj kako se zove? Neko me zove, brate mili, sad 10 puta zove, znači kad god krenem da snimam, kad god sam u live-u, znači čim se dokopam, znači ceo dan mogu sedeti i ovako čekati da me neko pozove, niko me pozvati neće. I ako vam neko odbije poziv, zašto zovete opet? Znači, poziv je odbijen. Iz nekog razloga. Ne znači da treba da zoveš 10 puta. Nije niko upao u plot. I da je neko upao u plot, zoveš hitnu pomoć jer ja ti neću pomoći. Uglavnom. Kaže, mi seli, daj da naručimo nešto, hoćeš da piješ, šta ćeš da piješ, jesi okej, hoćeš da te vozim u bolnicu, ne, okej, sve okej. Međutim, vidiš po njemu da čovjek trpi bolove. Konobar isto stvarno fenomenalan prišao. Ja se, znači, oduševio da čovjek tako reaguje, razumeš, ono, kao, jel treba, jel da zovem, da ovo, da ono. Završavamo, sedeli, popili, šta smo popili, preselao nam, konobar došao i kaže gospodino, ne plaćate ništa, kaže gospodin je doživio neprijatnost. Nije, mislim, jako lep gest, nemaju ni ništa sa tim što mi ne gledamo, razumeš? Znači, 3 slučaja, čovjek se ubio. Znači, ubio se. I opet hoće da dođe u Srbiju. I opet planira, voleo bi sada da dođe sljedeće godine, zavisi kad može da uzme odmor, šta može da uzme. Ja mislim da mu sad viza i ne treba. Možda dođe kako god hoće. Sva sreća pa je gužva na autoputu, baš bi se čudio da možemo zapravo nekada koristimo autoput kao autoput, a ne kao seoski put, svi u jednoj traci. Znači, crnja je bio hit. Ali hit. Da ne pričam ono, odeš u kafić, šabac je to,
pa ga vide, pa daj da se slikamo, pa možemo da se slikamo. Gdje god smo ušli, gdje god smo prošli, neko je morao da se slika s njim. Znači ono, ludilo, divota, fenomenalno. Tako da eto, to je priča o crnji. A u sljedećem videu ću da nastavim ono što sam počeo malo pre da pričam. I eto, tad je bio i sretali smo se posle toga, mimoilazili smo se par puta na brodu i u kontaktu smo i čujemo se, naravno prije je zvao mnogo više na fiksni telefon, a sad u posljednje vrijeme malo više komuniciramo preko socijalnih mreža, ali mi je drago što sam ostvario taj kontakt i recimo on kad je išao da bira kuću da kupi, kad smo bili zajedno na brodu, kaže on, hoćeš vidjeti da vidiš kako izgleda kuće na Jamajci, ja planiram da kupim kuću, reku hoću. Onda sam išao sa njim, zevao pokupi ga neko od porodice, familije i onda on ide i gleda te kuće, šta je već ga zanimalo. I sad je kupio jedno dvorište sa 4 kuće, 70.000 dolara je platio tad u to vreme i izdaje sve. U jednoj kući je njegova majka, ostale 3 izdaje, a on kad dođe kući ide pod kiriju. Tako da sad valjda planira da kupi... Sada renovira, šalje mi snimke renoviranja njegovih kuća i svega. Tako da, eto, to je to što se tiče te priče, vidimo se u sljedećem delu.